počinje naša regionalna tema. Jubilarni 10. UEFA šampionat Evrope u malom futbolu održat će se u Beogradskoj Kombak areni od 2. do 13. februara 2016. godine. Na finalnom turniru učestvuje 12 reprezentacija, uključujući Srbiju kao domaćina. Reprezentacija Srbije u grupi A sa Portugalom i Slovenijom. Na prvenstvu učestvuju još reprezentacije Španije, Ukrajine, Mađarske, Rusije, Hrvatske, Kazahstana, Italije, Češke i Azerbejdžana. Tim povodom naš gost Igor Gačić, sekretar stručnog štaba reprezentacije Srbije. Nešto kasnije svakako pridružit će se moje kolege Alma i Tihomir. Dobro jutro, dobrodošli novi dan. Dobro jutro, bolje vas našao. Hajde da krenemo. Promocija zapravo ovog turnira kreće od 27. novembra na sajmu sporta. Tu će biti održan i egzibicioni meč. Kako će to izgledati? Biće besplatno, pretpostavljam, za sve posetioce. Pa jeste, mi u petak 27. zvanično počinjemo sa promocijom tog evropskog prvenstva, mada naša radna organizacija traje već evo skoro godinu i po dana. To je izuzetno značajno i veliko takmičenje i za Fudbalski savez Srbije i za UEFA kao jednog od organizatora, takođe i za celu Srbiju. U petak će zvanično početi sajam sporta, tako da će u okviru toga biti održan jedan egzibicioni meč koji će igrati deca, da promovišu futsal i da promovišu ovaj ceo događaj. Ali to će biti samo jedan uvod u jednu lepu kampanju koja nas očekuje naredna tri meseca do početka ovog velikog takmičenja. Da, u Hrvatskoj pre 4 godine, zanimati mu kolegu Tihomira, 14.300 gledalaca posmatralo polufinalnu utakmicu između domaćina Hrvatske i Rusije. Nažalost, Rusi su dobili 4-2. Srbija planira da dobori ovaj rekord. Hoćemo li uspjeti u tome? Jeste, upravo ste sad rekli šta je u stvari naš najveći cilj na ovom predstojećem takmičenju, a to je promocija fudbala kao sporta i promocija Beograda i Srbije. I naša želja je da naravno oborimo rekord Hrvatske u broju gledalaca. U Hrvatskoj smo i mi bili učesnici i malo je nedostajalo da mi baš igramo u polufinalu protiv Hrvatske. Mi smo izgubili prethodno od Rusije, a da smo pobedili kojim slučajem Rusiju, pretpostavljam da bi u polufinalu možda još i više gledalaca protiv Hrvatske bilo. Mi sada imamo prednost što je naša arena veća po kapacitetu od svih hrvatskih dvorana, tako da imamo preduslove da nadmašimo taj rekord. Nadamo se da će to biti. Ljudi u Srbiji vole futsal, kažem, imamo sreću da i ljudi iz regiona takođe vole futsal, da će doći veliki broj navijača iz okolnih država. Sigurno sam da je tako. Kakvi su nam protivnici? Mi smo sada u grupi, kao što ste rekli, malo pre sa Slovenijom i sa Portugalom. Portugal predstavlja sam vrh futsala u Evropi, oni su možda i favoriti za jednu od zlatnih medalja, a Slovenci će biti ozbiljan i težak protivnik za nas. Mi igramo prvu utakmicu sa njima, to će biti utakmica koja će otvoriti prvenstvo 2. februara. U 18.30 otvara se prvenstvo utakmicom Srbija-Slovenija i nama je izuzetno bitna pobjeda u toj utakmici, jer bismo praktično obezbedili plasman u drugi krug i posle toga imali bismo spektakl protiv Portugala, ali kažem, sve utakmice će na evropskom prvenstvu biti izuzetno zanimljive, posvećene i mislim da nas očekuje sjajan događaj. Da, svakako, i mi se nadamo. Dejan Stanković, inače, je rekorder po broju utakmica za fudbalsku reprezentaciju Srbije i on je ambasador finalnog turnira. Da li još neko možda od sportista podržao ovaj turnir? Jeste, ja vam kažem, mi smo prvo veoma počastvovani što je jedan tako izuzetan fudbaler i sportista kao što je Dejan Stanković podržao ovaj događaj. On je takođe bio i ambasador na žrebu koji je održan 2. oktobra u Beogradu u Skupštini grada. Takođe imali smo tom prilikom preko video linka Novak Đoković je podržao naše takmičenje i Srbiju i Beograd i Fudbalski savez Srbije. Sve u svemu veliki broj sportista, veliki broj ljudi nas podržava. Kažem, iza svega stoji UEFA kao vrhovna fudbalska organizacija u Evropi, tako da zaista očekuje nas ogroman spektakl u Beogradu. Je li teško organizovati jedan takav događaj? Pa da vam kažem, evo, skoro godinu i po danas, bit će 2 godine, tačno u februaru, kako se bavimo tom organizacijom koju predvodi moj kolega Zdravko Jokić, direktor turnira, i jedno 35 ljudi uključeno u organizaciju iz Fudbalskog saveza Srbije. Zaista je to ogroman jedan napor veliki, ali kažem, želimo da se predstavimo Evropi i celom regionu na najbolji mogući način. Da, i ovo je dobar zaista način da se i popularizuje mali fudbal. Ali sad moram da vas pitam, s obzirom da je fudbal onako najvažnija sportska stvar, što bi se reklo, ali ne ostvarujemo baš sjajne rezultate poslednjih godina. Kako vi to komentarišete? Mi imamo igrače zaista koji igraju po svim evropskim klubovima, odlični su u tome, ali u reprezentaciji rezultati izostaju. Pa, to je već stvarno tema za neku malo dublju analizu, svakako da je to činjenica o čemu vi govorite. S druge strane, imamo i činjenicu da imamo veoma mnogo uspeha u mlađim selekcijama. Dakle, imamo reprezentaciju koja je bila prvak Evrope do 19 godina, imamo prvake sveta do 20 godina, ove godine na Novom Zelandu, tako da postoji perspektiva, postoji budućnost.
i kažem, eto, možda je potrebno vrlo, vrlo malo da se neke kockice sklope. Ja se nadam da će se to vrlo brzo dogoditi i da ćemo mi ponovo da se vratimo na one stare uspehe. Da, naravno, i opširnije i o fudbalu i o stanju. Naravno, o fudbalu mi ćemo pričati o tome i sutra u našoj temi. Jutro će gost biti Savo Milošević. Hajde sada predlažem da uključimo i moje kolege Almu i Tihomira. Alma, koliko je mali fudbal popularan u Bosni i Hercegovini? Pa Minjan je blizu kao veliki fudbal, ali eto, po rezultatima možemo reći da su tu negdje. Naime, i nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine u malom nogometu nije se plasirala na evropsko prvenstvo kao ni naša A selekcija. Također smo igrali baraž, izgubili od Kazahstana ukupnim rezultatom u dvije utakmice, sad pazite, 9:0. Minja protiv Srbije smo u prijateljskim utakmicama gubili 1:4-2, 1:2-1, ali eto, imamo tu jednu pobjedu protiv Slovenije 1:0, ali govorim samo, jeli, naravno, za ovu 2015. godinu. Nećemo ići unazad dalje, jer i rezultati su sasvim dovoljni. Nekako, kao što kaže Minja, tu je negdje popularnost, ljudi se bore, igraju u klubovima, ali nekako na tom reprezentativnom nivou ne može se reći da postižemo velike rezultate. Sada pitanje ono koje se uvijek postavlja, je li treba biti bolji fudbaler, imati više tehnike, znanja i sposobnosti u nogama za mali ili veliki fudbal? Često se zna reći da ipak su bolji fudbaleri u futsalu, jer nekako na manjem, jel, na manjoj površini se ipak treba pokazati više znanja. Pa, poštovanje i pozdrav za Sarajevo. Mislim da ste generalno u pravu. Zaista u malom fudbalu moraju da budu izuzetni tehničari, izuzetni virtuozi, što se kaže. Tako da je i prilika i na ovom prvenstvu i uopšte na utakmicama malog fudbala da se vidi nešto drugačije u odnosu na veliki fudbal, da se vidi dobar dribling, da se vidi potez na petoparcu, što bi rekli ljubitelji fudbala. I ako se sećate, i prošla vremena su bili jako popularni turniri u malom fudbalu širom stare Jugoslavije, bilo ih je zaista puno, bili su dobro posećeni. Tako da ljudi vole mali fudbal svuda, i u Srbiji, i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, i u Sloveniji, i dobro je što će ovo prvenstvo biti u Beogradu, da će svi moći da dođe i da vide najbolje majstore ovog sporta na jednom mjestu. Hvala, Alma. Tihomire, da li ti igraš mali fudbal, osim što se razumeš u ovaj sport? Minja, igram sve do trenutka dok neki od mojih prijatelja od 100 kilograma ne ulete u mene, onda imam mali odmor od ono mjesec ili dva. Inače, mi ovdje u redakciji igramo, tu je moj kolega Zavada, reporter, kolega snimatelj Špoljarić. To ti ovako izgleda, znaš, onaj stari zagrebački velesajam je pretvoren u dvorane, onako kavezi su podijeljeni sa tim terenima, užasno je popularno, strašno puno ljudi igra onako na večer mali nogomet. Naravno, izgleda to gotovo kao UFC, svako malo nekog iznesu iz tih kaveza, jer se igra onako jako brzo i atraktivno, i mislim da je upravo to razlog zašto ljudi jako vole mali nogomet ili futsal, zato što je to vrlo brza, atraktivna igra. To je gotovo kao usporedba velikog nogometa i malog Formula 1 i relija. Tamo zaista moraš biti dobar vozač, a ne imati samo najbolji auto da bi dobro prošao. Kad je riječ o ovom prvenstvu u Beogradu, naravno, osim onog što će okupiti velik dio publike, je naravno i zanimanje za mali nogomet koji je sve veće. Zanima me koliko se očekuje ljudi u areni, hoće li to biti događaj koji će se igrati samo u areni ili će biti i utakmica koja će igrati na nekim drugim prostorima u gradu, i koliko zapravo se ljudi očekuju na samoj finalnoj utakmici. Ja bih jako volio da to, recimo, u finalu budu Hrvatska i Srbija. Pa i mi bi to volili, i da Srbija pobedi. Da, da. Hvala na lepim željama, bilo bi to stvarno sjajno i mi bi naravno to voljeli, ali prvo moram da kažem da je Hrvatska nije imala baš mnogo sreće na žebu, upala je u najtežu moguću grupu sa Kazahstanom i sa Rusijom. Obe te reprezentacije imaju po jednom 5-6 Brazilaca u svojim redovima, tako da praktično Hrvatska igra dva puta protiv Brazila i bit će jako teško za Hrvatsku da prođe i u narednu rundu, a kamoli da stigne do finala, ali ja bi naravno to voleo. Kapacitet naše arene je preko 20.000 gledalaca, dakle to je ono što mi očekujemo da bude u finalu, možda čak i u polufinalu, naravno zavisi od rezultata. Kažem, arena naša izgleda zaista velelepno i bit će pripremljena na najbolji mogući način i spektakl. Očekujemo zaista veliki spektakl i što se tiče samog događaja. A možemo da tipujemo na pobedu? Pa ja mislim da možda je nerealno da kažemo da će Srbija biti prvak, ali
možemo da očekujemo neki plasman u polufinale, nadamo se možda i u finale od malo sreće, ali kažem, futsal je i mali futbol u Evropi puno napredovao, Španija je veoma jaka, Rusija, kao što sam rekao, Kazahstan dolazi sa velikim ambicijama. Dobro, mi smo tu da navijamo, što bi se reklo. Hvala naravno i mojim kolegama, hvala na gostovanju. Da, evo ja bih samo da iskoristim priliku pre nego što vas napustim da vam poklonim jedan dres reprezentacije Srbije u kome će biti otvoreno Evropsko prvenstvo u futsalu, tako da možete da... Da budete prvi. Da budem prva, da, nego šta, da. Hvala vam mnogo, hvala na ovom poklonu. Bila vam naša regionalna tema, naravno ostanite uz Novi dan.